što neko malo prije, dakle, uleme su ustanovile da je ta noć, odnosno noć kada 20. noć, 27. noć Ramazana, molimo Allaha Dželešanu da je ta noć noćas, molimo Allaha Dželešanu da smo je potrefili, kao što Allah Dželešanu veliku ovoj velikoj mubarek noći, inna enzelnahu fi lejletin l-kader. Zaista smo mi počeli sa objavom Kur'ana u ovu veliku mubarek blagoslovenu noć, to je noć kadra, inna enzelnahu fi lejletin l-kader. Uvama kaderovi na lejletin l-kader. A šta ti znaš, šta je noć kadra? Lejletin l-kaderi, hajrun min elfi šehr, noć kadra je, kaže velikura, bolja od hiljadu mjeseca. Dakle, noć jedna noć ili ibadet potreben u ovu noć je bolja od ibadeta van ove noći, van Ramazana, za hiljadu mjeseca. Dakle, kad se to izračuna, izlazi da je 83, više od 83 godine hiljadu mjeseca. Dakle, onaj ko je, onaj srećni dobitnik u ovu noć, dobija veliku nagradu, isto kao i onaj koji je obožavao, koji je klanjao i koji je postio Allaha više od 83 noći. Ne bi ja mogao da odgovorim o odlikama ove noći, ja ću samo da otvorim večerašnji program. Dakle, mi imamo hor naše džamije, ja bih zamolio da nam prouču malo Kur'ana, da nam se naše duše stišu i ispiru. Tako da, ću mikrofon.